Dobre. Priča, kažeš šta priča, slabo. Kaže Milan, priča nam sinoć kako Bori, sinoć, Nadežda. Pa evo pitaj Milan, da nispe sam ja pričao, on je tu nama. Šta je pričala? Je li pričala da je godinu i po dana? E to je devojka u kojoj je ušla u reality, koja se predstavlja kao nekim, ona to priča u reality. Što? To je poremećena osoba, bre. Šta? Fuj, kurenu, čekaj, da mi se mi to povraćam. Čekaj, molim te. Gotovo, ti bolje? Ja sam još uvek normalna. Kata ili Bojana? To i ja mislim za sebe. Ne, ja za sebe to.